Danas spremamo rolovanu vešalicu. Gledajte ovo. Vešalica. Otvaramo vešalicu. Sada uzimam drugu. So. Biver. Folija. Ulje. Stavljamo jednu vešalicu. Zatim folije. To je to. Sad ćemo lepo da spojimo. Napravit ćemo jednu veliku. Stavljamo šunku. Dovoljno. Punomasni sir. Mladi kajmak. Dobro. Sad ćemo da rolujemo meso. Otvaramo krajeve. Lagano. I sada dolazimo do najbitnijeg dela. Svinjska maramica. Iz strane. Uzet ćemo još jednu. Sada idemo na pečenje. Stavljamo rešetku, ulje. Stavljamo se peče. Zatvaramo. Okrećemo. Opa, vraćamo poklopac. Vešalica je gotova. Gledajte.